Ovdje imam kilogram jagoda i preručit ću ih u jednu šerpu. I jagode ću preliti sa vodom. Jagode ću sada ostaviti da odstoje u ovoj vodi ovako 20 minuta. Nakon 20 minuta stajanja opraću jagode pod mlazom čiste vode. Sada ću očistiti jagode. Listove od jagoda ću sačuvati i osušiti, a jagodu stavljam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. Očišćene jagode ređam u teglu. Zatim u teglu ću sipati po 2 supene kašike šećera. Sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipam je u tegle preko jagoda. Tegle ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Sada ću pripremiti šerpu za pasterizaciju. Na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. Zatim ću u šerpu sipati toplu vodu. Vodu sipajte do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 15 minuta. I nakon 15 minuta pasterizacije, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade u ovoj vodi i onda ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam trešnje, a kada kupujete trešnje, vodite računa da kupujete zdrave i neoštećene plodove. A sada idemo da ih operemo i očistimo od peteljki. Trešnje sam oprala, a ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada punimo tegle sa trešnjama. Napunila sam jednu teglu i tako ću napuniti i drugu. Napunila sam tegle sa trešnjama i sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipat ću je u tegle. Kada nalivate vodu, treba da prekrije trešnje i sada ću staviti poklopce i ostaviti ovako da odstoje 10 minuta. Tegle su odstojale 15 minuta, skinut ću poklopce, stavit ću ovaj poklopac sa rupicama da mogu lakše da iscedim vodu, zavrnut ću na teglu i sipati u šerpu. Tako ću odraditi i drugu teglu.
Zatim ću dodati 1 kašiku limuntusa. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet, promešat ću i sačekati da voda proključa. Voda je proključala i sklanjam je sa šporeta. I sada ćemo napuniti tegle. I tegle ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg višanja i prvo ću ih oprati i očistiti peteljke. Oprane višnje sipam u čiste tegle. I tako napunimo sve ostale tegle. Tegle ću napuniti sa hladnom vodom. Tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 35 minuta. I nakon 35 minuta kuvanja vadimo tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti za kolače, za pite, za razne prelive ili kao kompot. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!